E, dobroveče, Nemanja. Dobroveče, dobroveče, profesorka. Lepo stigla s puta, sve na vreme i evo, znaš, ono, ponedeljak je put nazad, a petak Da. na put. Pa Da. da. Evo, naša tema večeras je zanimljiva. Ti si najavio prošli put da pričamo o genima. Pa evo da te samo podsjetimo ovo, vidiš. Kako lepo Da. geni izgledaju u perspektivi. U Da, perspektivi predispozicija. a to je tema koju ste vi dotakli više puta prošli put kada smo pričali neiskorišćeni potencijali, kada smo pričali u drugom delu razgovora, da li svi potencijali treba da se iskoriste, to smo pričali u kontekstu zone komfora i odgovornost, jer Da. vi tu temu ste pokrenuli, pa mi se učinilo da se nekako tako pojavila. Da, dobro. Hoćemo i sada jednu temu, ja jednu ti, pa sada ovo da bude moja tema ili Ja tvoja. nisam, ja nisam, da budem iskren, previše razmišljao o nekom tematskom sistemu za danas, zato što sam razmišljao o drugim stvarima i ovo pomeranje sata i sve ostalo, pa mi je to malo zakomplikovalo jučerašnji dan. I pogledao sam, malo sam pregledao tu našu listu videa koje smo napravili, čisto da bih imao ideju šta je to o čemu smo sve razgovarali. Čovek nekad nešto kaže, pa posle zaboravi da je rekao, da se neke stvari ne bi ponavljale. I onda mi je bilo vrlo interesantno da pratim u stvari u tom procesu, da evo sada već 3 meseca kako ti razgovori traju, svakoga dana o čemu smo razgovarali po onim naslovima, to su kao asocijacije, šta se dešavalo tada, kako su nam okolnosti izgledale tada i sada taj tako period asocijativno se povezuje na više načina. Pa to je lepo. Ona priča sa slikama i rečima, to je interesantno, jer meni se nekako sve više u stvari čini da, iako tu postoji nesporazum da li mi kreiramo misao preko slike ili preko reči, ovaj sada novi svet slika i društvenih mreža, imam utisak da nekako baš kao da nas vraća na te neke prastare obrasce. Svi vole slike i svi gledaju slike, ali malo ljudi jedni druge slušaju, čitaju, a svi vole slike. E, sad ti je jasno ikonoborstvo. Ako se setiš kako je u jednoj slici predstavljena neka ideja za sve one koji su nepismeni ili koji hoće brzinski da imaju doživljaj, a neko je imao ideju da je bolje rečima verbalizovati. I to je zanimljiva tema, kako tumačiti slike. Ona puno govori neposredno i na više nivoa, ali tumačenje toga. Evo, baš ovih dana sam bila sa koleginicom koja je prošle konferencije govorila o spomenicima. I ona se sada jako bavi i to o tome će pisati, o tumačenju spomenika. I on je neka vrsta, ne baš slike, ali trodimenzionalnog predmeta koji na jedan konkretan način govori, šalje neku poruku. Autor, dizajner je imao svoju ideju. I onda, pošto je bilo reči o jednom spomeniku koji je izazvao kontraverze u različitim državama, onda je on morao da napiše knjigu, čitavu knjigu o svemu tome, i o motivaciji, i o dolasku, i o crtežima kojima je pokušavao da kreativno u jednu svoju predstavu materializuje jedan period i prostor na kome se desilo nešto strašno. I sada je bila ideja kako to strašno, da sada on, njega je to preplavilo kao zlo. I onda je tražio izlaz, da ne bude depresivno, da ne bude lavirint zla iz koga nema izlaza, već je pronašao neko rešenje koje otvara i pruža nadu za budućnost. A spomenik je pričao o prošlosti.
o tragičnoj prošlosti, kolektivnoj. I evo, ona će o tome pisati fantastično, baš smo razradili tu temu i mogu ti reći da to sada ti što pričaš o slici, kako ona na kondenzovan način prenosi neku poruku, a kako je mi čitamo i šta iz nje izvučemo za sebe. Znači, fantastično je to. I još da ti kažem da, recimo, jevrijski narod i jevrijska 10 Božih zapovesti ide ka abstrakciji. Ne ka konkretno, nego nema likova, nema kipova, nema predstavljanja ni onog sa neba, ni onog sa zemlje. To je zapovest. Nemoj da mu se klanjaš, niti da mu služiš. Ali to je verovatno drugo kad imaš poruku za abstrakciju, ili pa, a ne kip za klanjanje, idol. Tako da idol može biti i abstraktan, ali za ove konkretne znamo da je Bog kazao nemoj ih praviti za klanjanje i obožavanje i za božanstvo. Eto, to ti je sada sve o slici i prilici s moje strane. Si se da. zabrinuo? U vezi sa čim? U vezi, eto, toliko različitih diskursa jedne poruke u da. jednoj slici. Koja je tebe okupirala ovih dana? Ne znam sa svoje strane šta je to bilo. Jeste interesantno u pogledu na primjer performativne umetnosti. Vi ako želite da otpratite performans ili ono što se zove instalacija, umetnik koji je to radio, on će izaći i reći, ne znam, prvi sloj je ovo, prvi sloj je ono, jer vrlo često se u modernoj umetnosti dogodi da vi odete tako na neku izložbu i imate problem da razumete poruku toga. I sada, pogotovo u postmodernoj umetnosti i tako dalje, ja bih to na taj način posmatrao, i koliko u stvari teksta i koliko u stvari objašnjenja od strane onoga koji je to kreirao stoji u pozadini. Upravo reč o slojevitosti te poruke. Samo mislim da je percipiranje slike i spremnost čovjeka da ispercipira tuđu sliku, šta god da stoji kao poruka, na primjer ako to posmatramo u savremenom društvenom kontekstu, brža, i da je čovek u tom smislu, kako da kažem, mi sada praktično možemo i preko emotikona da komuniciramo, da je čovek u tom smislu nekako zainteresovani da na to obrati pažnju nego na sadržaj, reč i tekst. I onda kada se upustite u neku priču, vrlo se često dogodi da svakom novom rečenicom situaciju samo komplikujete. U tom smislu da pokušavate da ispravite neku krivu drinu, a ono kad kažete, onda posle nepunih 10 sekundi se pitate što sam to rekao. Sad ne govorim, a ovo kada imamo celovito, što celovito, ne znam, kao knjigu ili celovitu sliku, pa još čitava objašnjenja o tim knjigama, onda je to tako rečeno i onda se to tumači u kontekstima. Ali govorim o ovoj brzoj instant komunikaciji koja se istovremeno odvija i putem slike i putem diskursa. Rekao bih da je zainteresovanost veća od kada je komunikacija putem slike, i da je mnogo manja, a usto i rizičnija kada ide putem reči. Aha, pa dobro, jeste. Sada je takav stil života. Dobro, evo, mi smo govorili malo o umetnosti i moć umetnika da prikaže neku suštinu i celinu i da pošalje poruku. I vidimo da često umetnici percipiraju i budućnost na temelju te kondenzovanog iskustva prošlog i sadašnjeg. I meni se čini da kroz umetnost i dođemo najpre do istine neke neposredne. A reči su, verbalizacija i reči imaju isto moć, ali evo, kao što vidiš, ona otkriva istinu, ali je komplikuje. Da. Dobro, i vreme u kome živimo i društvo nije isto. Postoje društva koja vrlo vole da komplikuju i da verbalizuju, i ona društva lakonska, recimo, gde se u malo reči kaže neka suština, i eto, to je pitanje i stila, gde neko da. Sad šta ko više voli,
Ja volim da vidim sliku i posebno volim da vidim te da lepotu i poruku i volim da se nasmejem. Kada je vidim, u meni izaziva smeh. Evo, baš mi se to desilo dok sam putovala. Neke fantastične sam slike dobila koje su imale nameru da te nasmeju. I ta istina koju ta slika nosi, neposredno, pre nego što sam i razmišljala, nisam ja mislila pa tek ukapirala pa počela se smejem. Ja sam odmah počela da se smejem i kažem koliko je moćna ova slika, sve su kazali s njom, ali i to je umetnost. Ne, to otkrivanje istine, to mi se čini da je kroz umetnost najbliže, znači da se Da. tada istina u stvari najbolje otkriva, jer to je intuicija, to je onaj trenutak emocije, to je trenutak zanusa, zena, možemo ga zvati kako god, i tu je čovjek nekako stvaralac i tu najiskreniji sam prema sebi, prema svojim osjećanjima i u potrebi da izrazi ta osjećanja, bunt i tako dalje. E sad, šta je tu istina? I istine su iz različitih perspektiva Dobro, razne, ali da li subjektivna istina, subjektivne doživlja i istine? vremena i toga Da. što je on proživeo. Ali da li mora da izazove uvek, kako bih rekao, osmeh ili A, radosno pa da, osjećanje? može, naravno, i strah Istina je da se uplašiš nekada. kad vidiš. Da, da. Na različitih poruka i filmove, ti voliš da gledaš filmove i to je jedna vrsta umetnosti i sada Da, to šta je. gledaš i šta možeš da podneseš i šta taj film hoće da prenese. Ali, evo šta sam po ovom dispozicijama. Znači, jedan umetnik, evo taj koji je pravio spomenik, dobio je zadatak na državnom nivou da napravi spomenik sećanja na to i to. Znači, danima je imao ideje, tragao, slikao, avionom išao iznad prostora da oslika, da pronađe ideju i onda je postepeno to gradio u sebi. Znači, on je imao mnogo potencijala, mnogo ideja, tragalačkih, nije kopirao nikoga i ništa, jer to što se desilo je jedinstveno u istoriji. I onda je tragao, ali u tome što je pronašao, on je crpio svoje saznanje iz istorije, iz religije, iz književnosti, iz umetnosti, iz geografije, iz poruka, iz simbola. I sve to strpao je u nešto što mu se u tom, ono, poslednja definitivna ideja kojom je zaokružio svoje delo, ono još uvek stoji i još godinama stoji taj spomenik, iako se nije sviđao svima, jer nije prikazao možda dovoljno to kako je bilo, jer je to što je bilo, bilo toliko strašno da on nije mogao da za buduće generacije da ih truje time i da ih stavlja u lavirint zla, već je i u tome pronašao put. Znači, meni je to bilo fantastično. Pa evo sada, znači, i muzika, umetnost, to smo pričali malo prošli put, i ti umetnici isto, ti mladi, evo oni su sad izbili na površinu, doživeli su ovo vreme kako su doživeli i predstavili ga na svoj način. Ali kad gledaš, ponekad te uplaše njihova zarobljenost, evo kao ova poslednja pesma u virtuelnom svetu i u nepostojećem onom snu, Snu. odustajanju. Da. E, znači, a gde je realni život? Zašto beži od njega? Zašto nema snage proživotne, nego realne, nego virtuelne ili nikakve? To su ekstremi. Ali to je duh našeg vremena i on je to pokazao. E sada, tumačenje toga, da li da mi kažemo ja ova deca su u opasnosti, gledaj šta se događa, ajde da pravimo bolji svet, da ih spašavamo od... No, to je Jer to je bunt. ludilo. To je Da. ludilo virtuelno, nerealno. I ne vodi u život, baš vodi u večni Ali život. i sam može biti, i sam, pazite, i sam može biti put isciljenja. I Može, sam može biti put može. inspiracije. On je naravno prirodno povezan sa spavanjem Da. koje je samo po sebi zdravo. Tačno je, tačno. A plus onda ovo što se dešava na vizualnom kontekstu, na vizualnoj, da. E, taj san, sada snovi su ekstra i san,
kao regenerišuće stanje svesti u kome se sve to stavlja na svoje mesto. Ali i sna treba se probuditi. Znači, to je faza. To traje jedan ciklično. Mi stalno se regenerišemo od nečega. I pitanje je šta kad se probudiš? Hoćeš li se vratiti u igrice, video igrice i u tu opet virtualnu realnost, društvene mreže, ili ćeš otići u živu realnost i boriti se za opstanak? Znaš, to je Da. umetnost, upravo otvara taj unutrašnji svet koji treba da bude mobilisan za dobro ili za zlo. A naravno, uvek idemo na pobedu dobra. A za... I kaži. Da, da, kažete, kažete. Kaži ti, pa posle ćemo Pa, nastaviti temu sa dispozicijama. Da, ne, problem je kao i svaki proces isciljenja ili buđenja. Ja bih uvek rekao da tu čovek treba da pokuša da bude fleksibilan prema sebi. I ako mu treba duže vremena da sanja, neka sanja. Neka sanja duže vremena. Da, to je mašta, nekome to treba, može svašta. Da, nekome treba manje, nekome treba više. Mislim, ako sad govorimo o snu kao načinu isciljenja ili načinu inspiracije ili putu, zapusto nije to jedini način kroz koji se čovjek dovodi u red. Ali ako već neko ima taj potencijal, neka ga uzme, neka ga iskoristi koliko mu treba. Dobro. Ti znaš da depresivni ljudi imaju potrebu za dugim spavanjem i teško ustaju. To jest, Da. znaš kako već ide, malo taj san postaje zarobljavajući kao bekstvo života. I ako se pitamo šta je optimalno, pošto pričamo o optimalnom, recimo u dispozicijama koje imaš, koje treba da realizuješ, iako ne možeš sve, do koje mere, da li biti perfekcionista, to nas je motivisalo, tako isto sada i ovde u količini sna. Koliko je dovoljno čoveku kad je zdrav, a koliko je potrebno kada je bolestan. I kada može da se prepoznaju simptomi izlečenja, to jest nestanak ovih simptoma bolesti, pa vidiš, evo, budi se. Da. I naravno, kao i u realnom snu, buđenje u toku REM faze, to kada se isceljuje, kada se sanja, kada je svest aktivna, nije dobro buđenje u tom periodu, što znači da je i to važno voditi računa kad organizam sam sebe isceljuje, a kada onda nastupaju drugi. Ne možemo sve prepustiti drugima, nego eto, ima nešto i u nama iznutra. Iznutra dispozicije, iznutra proces samoisceljenja. Dobro, da, ali vidite, iz tog sna ili te, tako da kažemo, neke ideje koje se javi tad kada ne očekujemo, iz toga se rađaju takođe odgovori na ova pitanja o kojima ste krenuli kada ste opisivali ovog umetnika. Ja sada ne znam, mene priča kako je opisujete, podsjeća na priču jednog sovjetskog umetnika, pa sad ne znam je li na njega mislite. Ne, ovo je naš. Da li to ne? A ovo je domaći. Domaći. Jugoslovenski. I u vreme Jugoslavije je napravio spomenik za celu državu, onda kada je došlo do rascepa naših republika, onda su jedni to videli ovako, drugi onako, i onda je on postao tema napada i potreba da se i ona i njegovo kreativno delo skloni, kao što je država ta sklonjena, onda i neka sećanja su hteli da ne budu na taj način predstavljanja. Jer, znaš, kada su se pojačavala neprijateljstva i međusobni amoniziteti, da bi došlo lakše do razvoda. Da, da. Ne, zato što je takvi projekti su postojali, na primjer, i u Sovjetskom savezu, gde su umetnici zaista i čitav taj socirealistični pokret i čitav stil arhitekture su u potpunosti imali tendenciju u tome da prate ideologiju države. Ideologija je bila takva, ne znam, simplifikovanost, grandioznost svih tih spomenika, veličanje, pa čak u nekom momentu možda čak i predimenzioniranje tih ideoloških matrica koje su za samoodržavanje takvih političkih sistema morale bile neophodne. Tako da me zbog toga priča podsjetila, ali da, jeste, toga jeste, je bilo pa i ovde. Se ponavljaju priče, posebno iz Da. tog perioda kada ideologija zavlada,
onda nema tolerancije. Ona može biti filozofska, može biti eto, ideološka, politička, ali i verska i nacionalna i rasna. Sve te podele, kada u tom periodu zlo zavlada, onda se međusobno trvenje nastavlja, a proživotno mi zagovaramo život i toleranciju i ovako zajedništvo, dijalog, kulturu, a ne nasilje i odbacivanje. Znaš, to da. ta inkluzivna politika je nešto što se meni dopada, jer ona nikoga ne odbacuje, nikoga ne vređa, čuva dostojanstvo svakog čoveka i daje mu šanse da bude ono što jeste. I to je ta dispozicija takođe. Dakle, nama je dato. Niko nije birao gde će se roditi, kakav i u kojoj ideologiji koja vlada i koja mu postane deo identiteta, jer ne zna za drugu. Nada. I onda posle toga ti postaneš slobodan, takav kakav jesi, pa u kontaktu s drugima imaš šansu da kažeš, ljudi, pa ovo je drugo bolje, hoću ja to. A u tom kontekstu da te ne odbace ni tvoji, a da te prihvate oni drugi i da kažu super, baš je lepo, evo sad smo se obogatili nečim novim. To je inkluzivno i to je kreativno. A ovo je Da. dogmatski, kad ti kaže nema šanse, ako nećeš kako ti mi naređujemo, više nisi naša, možda nemaš pravo ni da živiš. I u tome je ta destruktivnost. Mislim, svaki normalan čovek tako misli, ali nekad se dođe do zavođenja. Pa Da. misli da čini dobro, a u stvari čini zlo i tako postane sluga nečiji, zaveden nekom novom ideologijom, pa onda je možda protiv svojih i ovi ga zovu izdajica. Znaš, kada sve zavisi šta čovjek radi. Pa da, i nesposobnost da se prepozna mogućnost i uopšte da se ima svest o tome da nešto što je izvan našeg poimanja stvarnosti je takođe ima potencijal da bude dobar odgovor ili dobar pokušaj. To kada svaka vrsta dogmatizacije, to je neka kao dogmatizacija na različitim životnim razinama koja u stvari, kako bih rekao, tako blokira mozak, Da, blokira čoveka. baš tako. E, vidiš sad ovo.